šta nam ovog četvrtka donose novine. Vreme je za prilistavanje štampe i to ovog jutra radimo s pomoć psihologa Žarka Trebijašarina. Profesore, dobro jutro. Da krenemo od nečega što je vest od pre dva dana, ali desit će se tek sledeće nedelje kako stvari stoje, a to je ova dozvola penzionerima, starijima od 65 godina, odnosno ljudima, da šetaju tri puta nedeljno. Interesuje me kako ste pre dve večeri primili tu vest? S obzirom da ja spadam u tu grupu, naravno da sam primio sa nekom vrstom olakšanja i prosto sa jednim iznenađenjem, što obično kada se donose te odluke, one odmah stupaju na snagu ili sutradan otprilike, a ovde sad treba da čekamo, ne znam, 4 dana, 5 dana. Mm-hmm. Tako da, dobro je što je doneta ta odluka, ali mislim da nije dobro što se toliko dugo čekalo na tu odluku, jer to je moglo i moralo je mnogo ranije da se donese. A šta mislite, što se čekalo? Dakle, šta je to prelomilo kod predsednika da, ili kod struke, kod koga god, da posle mesec dana kućnog pritvora faktički dozvole starijima da izađu, pa makar i tih 300 metara? Naravno, ne mogu da znam tačno šta je kod njega prelomilo, ali sigurno da su ti razlozi isticani, to vrlo razumni razlozi, da nema nikakve, zaista nikakvog racionalnog razloga da penzioneri budu posebno kao neka kategorija, zapravo svi stariji od 65 godina, da budu izdvojeni i da vreme provode eto, kao u samici. Ne smeju da uopšte izađu ni najmanje da prošetaju. Bilo je u javnosti jednog pritiska, da kažem, koji je sasvim opravdan bio, da to na kraju krajeva ne postoji u jednoj i drugoj zemlji takva vrsta diskriminacije po godinu. Ne postoji nijedan razlog, jer penzioneri su čak veoma disciplinovana jedna kategorija, to smo imali prilike da vidimo čak i kad im je bila smanjena penzija i to trajalo godinama. Prema tome, to su ljudi koji su stariji, koji jako poštuju zakone, uredbe i znaju da se ponašaju kako treba. Tako da ako im objasnite zašto je to, to je sasvim dovoljno. Ja sam imao lično prilike da vidim koliko puta u tim redovima da ljudi sami prave to rastojanje, ne treba niko da ih, ne znam, upozorava, da čak ako bi se neko približio, oni bi ga opomenuli na jedan sasvim kulturan, fini način. Tako da, ne znam, prosto je neshvatljivo da je to do sada tako bilo i da sve to neko sad setio da ako ovi psi mogu odavno da šetaju, da bi to mogli malo i penzioneri. Pa može li se to shvatiti možda i kao, eto vam sad nagrada, što ste bili tako fini mesec dana, evo vam sad nagrada da možete i da izađete? Da li... može biti i to, može biti da ipak imaju te neke povratne informacije, da vide da je ljudima zaista više prosto prekipelo i da bi to moglo loše da se završi, jer zaista ljudi više ne shvataju čemu to, pogotovo kad vide da svi ostali mogu da šetaju, neki čak i bez ograničenja. Recimo, evo, videli smo autistični ljudi u pratnji, mogu da šetaju kad god hoće. Ja ne shvatam zašto ne bi mogao penzioner u pratnji nekog da. Kaže, ovde najčešće pitanje ovih dana je kako provodite vreme u karantinu i divni Vlasta Velisavljević za Danas odgovara: ne provodim vreme, uglavnom ga gubim. I to on piše o tome, priča o tome kako prvo pogleda repertoar pozorišnih predstava, onda polako krene ka umrlicama, tako ga vode novinske strane. Ali ono što hoću vas kao psihologa da pitam, koliko može da traje izolacija? Može li čovek jednostavno da se navikne i na to, i na socijalnu distancu, i da prihvati da je ovo novo normalno? Mislim da je to veoma teško, ako ne u suštini i nemoguće na duže vreme.
Evo recimo imate te podatke istraživanja na ljudima recimo koji su osuđeni na ovu doživotnu robiju i da mnogi od njih vrlo ozbiljno kažu da bi mnogo radije prihvatili smrtnu kaznu nego tu dugogodišnju robiju. Takođe poznato je da u antičkoj Grčkoj ostrakizam, izbacivanje iz polisa. Znači samo to da ga vi izbacite iz od njegove, kažem, sredine koje pripada i da bude izbačen iz grada, on više se ne doživljava kao ljudsko biće. Ja? I tu se to na zaista na to da ne bi bili tako strašno kažnjeni. Dakle, ta usamljenost se veoma teško odnosi, što je sasvim logično, jer vidite, mi smo stopinama na hiljada godina opikovani evolucijom kao društvena bića. Nama je to neophodno. Neophodno nam je odjec sa drugim čovjekom, neophodno nam je bliskost. Tako da, taj socijalni kontakt je nešto što je nama prosto urođeno, programirano i mi ne možemo bez toga. Ne možemo duže vreme sigurno. E sad, predsednik Srbije juče imao jedan telefonski kontakt. Večernje novosti pišu, predsednik Srbije pozvao je telefonom baku Milicu Genčić, koja je postala hit na internetu, a ona mu je poručila. Ne znam da li ste vidjeli tu gospođu koja je nakon što je koja je dobila paket pomoći i onda je na tom video snimku na opasku da je paket poslao njen Vučić, ona je odgovorila: "Jeste, moj sin najlepši, gledam ga jutro, srce moje, hvata se za srce, jer znaš ti da je on bolestan od srca, ima visok pritisak." I unuka se na to nasmejala i onda smo to svi gledali po društvenim mrežama. Juče je baka dobila poziv od predsednika, video poziv, i odgovorila mu je: "Više brinem za vas nego za decu i unuke." Dakle, pretpostavljam da pratite nastupe, poruke koje šalje, način na koji komunicira. Kako biste opisali javne nastupe, pa i samo ovaj čin da pozove baka Milicu? Pre svega, to je nešto što je moglo potpuno da se očekuje. A s obzirom da je Vučić zapravo neprestano u kampanji, ali to je zaista nešto što je prosto opšte mesto tih predsedničkih kampanja, da pokaže da je blizak narodu, da, eto, da ga zanima kako živi neka, da tako kažem, sasvim obična osoba. A onda kada se javi, to je otprilike kao da vam se sam Bog javio. Jer ne znam da li je toj ženi ili nekoj drugoj, čini mi se kad se javio da žena nije verovala, da je mislila da se neko šali. Tako da to je, eto, to je neki... Pa on je rekao i da je zvao sve pacijente u početku koji su oboljeli. Pa su mislili da se neko s njima zavikla. Dakle, to je nešto što je, eto, očekivano, to je kao neki akt kraljevske milosti, jel? Ostalo toga smo imali i ranije, jel, i u doba, ne znam, Josipa Broza, pa su bile anegdote, pa ne znam, za Miloševića i tako dalje, jel? Tako da, tu je ista jedna matrica, jel? Dakle, ja sam, eto, ipak i čovek i mene zanima šta misli najobičniji. Ali ista matrica, baš postoje oni koji kažu da baš nije ista matrica, zato što Tito se pojavljivao jako retko u medijima, Milošević jako retko. Ne to, nego mislio sam konkretno na ovaj slučaj, ovo, da eto, uspostavi neki kontakt, da isto je bilo i da se on malo izmakne, mislim, Josip Broz obezbeđenju, pa sedne, ne znam, sa nekim popričem i tako dalje. Bilo je toga. A naravno, a ovo je potpuno suprotno. To za te medijske nastupe koji su svakodnevni, ako ne nekada i po dva puta, to je zaista nešto što je neviđeno. To ne da nije radio Josip Broz, nije radio Slobodan Milošević.
On je takođe vrlo odmereno i dozirano gledao kada se pojavljuje i ostao to retko pojavljivanje i tako se i gradi i održava harizma. Jo, ne možete vi Boga da vidite svaki dan i da vam se obraća. To mora da bude nešto izuzetno, mora da bude posebno, mora da bude u posebnim uslovima i mora naravno da odjekne. Jel? Ali ako se svaki dan pojavljuje, dolazi prosto do habituacije, do navikavanja i vi onda prosto otupite. Jel? Kažete, retko pojavljivanje donosi harizmu, ali da li često pojavljivanje donosi pobedu na izborima? Kako piše danas, postoje tri datuma koje su u opticaju za održavanje parlamentarnih izbora, 21. 28. juna, možda čak i 5. juli, ali da li i vi delite taj utisak, kako piše danas, zapravo da se Vučiću žuri da pobedu nad virusom materializuje pobedom nad izborima? Ima li to veze jedno s drugim? Mislim da je, ako je to tako, da je to dosta racionalno i, da kažem, pametno, naravno, sa njegove strane gledano, jer radi se o ovome, dok je neka katastrofa, neka nesreća kao što je ova, ljudi su ujedinjeni iz raznih razloga, opada kritičnost, dakle, opozicija naravno je potpuno marginalizowana, ali i običan svet se uzdržava i shvata da je vanredno stanje i da tu nema prostora, nema mesta za neku ozbiljniju kritiku, a onda kada se prekine to vanredno stanje, tada polako se ljudi vraćaju u neku normalu i kako se vraćaju u tu normalu, tako sve više narasta ona kritičnost i javlja se nezadovoljstvo ljudi i koje se sve više i više i artikuliše i postaje, rekao bih, sve intenzivnije. Zato, zbog toga nije dobro čekati previše, jer ljudi će se zaista i osvestiti i taj bes, nezadovoljstvo koje osjećaju, polako će se kanalisati tamo gde zaista treba, a ne znam, na druge zemlje, na strance, na sam, ne znam, virus, na ovog onoga, na neke teorije zavere, odnosno neko ko je to izmislio i slično. A kad kažete posle nekog vremena, šta to znači? Posle kog vremena? Posle mesec, dva, godinu? Evo jedne analogije. Setimo se šta je bilo kad je bilo bombardovanje. Tu je takođe bila homogenizacija ljudi, a ljudi su se čak ujedinili oko Slobodana Miloševića i tu ste imali jednog neprijatelja koji je spoljašnji. Kako je prestalo to i posle postizanja mira, ja mislim da nije prošlo pa ni mesec dana, otprilike tu negde, i onda su ti glasovi, kritike, pobune bivali sve jači dok nisu doveli do smene vlasti. Da, ali Da. dok do toga ne dođe, kako komentarišete ponašanje vlasti prema građanima, pritom sad mislim na ponašanje policije na društvenim mrežama? Pojavio se taj snimak gde policajac brutalno šamara mladića kad ga je uvukao u policijski automobil. Naravno da su društvene mreže zgrožene, ali da li običan čovek na to gleda sada kao da je to normalno, da je ovo vanredno stanje i da treba da trpi i da ćuti? Tu imate pravo, verovatno da bi bile žešće akcije kod, da kažem tako, običnih ljudi, da bi bile masovnije reakcije da nije vanredno stanje. Ali evo, moram da kažem nešto što prosto mi je odavno mi smeta što čovjek nema gde da kaže. Ja sam bio prisutan kada je policija predno, možda znači nije bilo vanredno stanje, više od mesec dana, možda mesec i po dana, kada je u ulici Despota Stefana troja policijska kola su jurila nekog
čoveka mladića, tamnoputog, da li je migrant, da li je Rom, ne znam, i jurili su ga, on je bežao besomučno. Šta god da je uradio, naravno ne znam, uglavnom, oborili su ga doli, kad je bio dole opren, čak i on kletio ispred njih, podigao obe ruke, oni su ga spustili dole i tukli ga pesnici. To mi je prosto toliko kućna scena i nezaboravna, da, ali šta da radim? Pomislio sam da to snimam, ali sam shvatio da bi mene verovatno isto tako za času oborio. Da. I to je stvarno teško, teško videti uopšte. I da ćete vi biti možda krivac na samom kraju. Pričamo o krivici zato što ovde je velika i ta tema ko je kriv za dimenzije zaraze. Pa vlast koja prebacuje krivicu od gastarbajtera do građana, a onda s druge strane danas donosi ekskluzivnu priču doktora Željka Mikovića. On je VD direktor jedne od najvećih beogradskih ginekoloških akušerskih klinika. Zapravo, tema je o tome kako je korona ušla u GAK, Narodni front. I ono što VD direktora kaže, prve nedelje smo došli u situaciju da imamo maske još za nekoliko dana. Ne za zaštitu od korona, nego za redovni rad. Jer su ljudi očigledno u panici uzimali maske za sebe i za svoje porodice. Šta, makako to zvučalo, potpuno razumem. Video sam to i to ja mislim da je prosto tipičan, paradigmatičan slučaj, jer imao sam prilike da eto, ljudi koje znam u tim domovima zdravlja, bolnicama, da čujem potpuno istu priču, da su bili potpuno nepripremljeni bez tih mera zaštite najneophodnijih, ali opet mislim da za tu priču, mislim, zbilja treba sačekati da ovo prođe. To neće potrebati dugo, upravo zbog toga što idu i glasine i teško je tu ustanoviti šta je potpuno tačno, šta je polutačno. I mislim da nije mnogo svrsishodno sada optuživati, tražiti krivce. Ono što meni smeta kod ove vlasti nije to, dakle, da se to prosto zabranjuje, nema priče o tome i ajde u redu, prihvatljivo je, ali je meni neprihvatljivo da se ne prihvata ni jedna vrsta konstruktivne kritike, odnosno predloga. Dakle, ajde da ostavimo to šta je bilo, zašto je bilo, ko je kriv. To ima da se ustanovi, to će potrajati, ali ako vi dajete predloge koji treba da poboljšaju te mere, koje su naravno racionalne, potpuno da nema kontakta, ali objašnjavate kako to može efikasnije se napraviti, za to zaista nema razloga. A ko daje te predloge? Gde ste čuli konstruktivne predloge? Pa imate po društvenim mrežama i te koliko, i to zaista sjajnih predloga. Možete čak naći i u ovoj štampi, naravno, koja nije pod kontrolom, a imate i organizovane ove grupe, jel? Imate ovaj građanski i demokratski klub, recimo, gde su ljudi vrlo poznati, pametni, daju vrlo dobre, racionalne predloge koji uopšte ne iskaču iz tih nekih mera, nego naprotiv poboljšavaju. Pa da, samim tim da se vratimo na moje prvo pitanje o dozvoli šetnje starijima od 65 godina, pa nije li to bio predlog Dragana Đilasa, je li tako? Između ostalog je svakako i to bio, i to je bio jedan vrlo konstruktivan, dobar. Mnoge stvari bi se mnogo bolje radile da vlast ima sluha i da kaže, ajte da čujemo sada i šta oni koji su, ne znam, iz opozicije i ne moraju da budu naši obožavaoci, ali ima valjda svuda pametnih ljudi, jel? Da čujemo šta misle, šta predlažu i u pogledu, ne znam, ekonomije, na kraju krajeva, i te kako može da nas zatekne ta situacija da mi prekinemo vanredno stanje, a da nemamo prave mere kako da se vratimo u ono novo stanje. To će opet biti jedna vrsta šoka. Profesore, najlepša vam hvala što ste govorili za novi dan. Psiholog Žarko Trbješanin bio je naš gost. Vi ostanite uz nas, vraćamo se brzo.